Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Pratite emisiju Glas zdravlja, moje ime je Tamara Stojmirov. U narednim minutima slijedi priča o čovjeku koji je čak 4 puta pobedio leukemiju. Sa mnom danas gospodin Predrag Slijepčević, predsjednik udruženja Leuka. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste se i danas osjećate kao pobednik? Odlično, naravno, da. Svaki dan sam pobednik. Odavno sam ja već naučio da pobeđujem i mnogo se dobro osjećam u toj funkciji, ulozi, već šta god, to je u životu. Je li ta borba i taj moment pobede počeo te 2008. ili ste pobeđivali i pre toga? Pa kažu da sam bio dobar i pre toga, nisam bio gubitnik, ako ćemo tako, a sad pobeda, šta znači pobeda u ovoj zemlji? Ja sam se ponosio mojom rečenicom koja je glasila: svi moji prijatelji su siromašni ljudi, time se ponosim. Nismo bili bogati, nismo bili nešto mnogo jako uspešni, ali smo bili pobednici u tom smislu da smo se borili da ovaj život časno proživimo. Eto, u tom smislu da jesam bio pobednik i pre toga, a sada sam eto već osvedočeni pobednik. Sada da krenemo sa nekim statistikama koje kažu da u svetu na svakih 35 sekundi, čini mi se, jedna osoba sazna da ima hematološki malignitet. 35 sekundi, šta nam govori taj podatak? To nam govori da hematološke bolesti polako dobijaju nivo epidemije. Način života današnji je potpuno neprilagođen čoveku i to prevashodno utiče na psihu, a samim tim i na zdravlje. Ono što danas ozbiljni lekari u svetu smatraju i što jeste filozofski pravac u medicini, to je da je holistika, znači da je lečenje celog tela, a lečenje celog tela kreće iz mozga. Mi zaboravljamo da smo mi metabolička fabrika. Strahovito puno stvari naše telo proizvodi. Sve te stvari koje mi inače možemo da izmerimo u krvi, u urinu, u svim ostalim produktima i nusproduktima tela, su znači elementi koje je naše telo napravilo. Onda smo hemijska fabrika, zar ne? Ako smo hemijska fabrika, onda znači postoji neki centralni kompjuter koji to radi. E, to je mozak. Dok je mozak u redu, dok on može da obavlja svoje funkcije normalno, ne biva toliko mnogo tih autoimunih bolesti pre svega, a onda u koje spadaju i kanceri. A ovaj način života koji od gradova u kojima živimo i celog sistema napravio džungle 58.000 puta opasnijih od onih iz kojih smo potekli, jednostavno nas dovodi u tu situaciju da mi ne možemo da se nosimo sa svakodnevnim problemima. I od tuda bolesti. Pa da. Šta je leukemija? Psihosomatska autoimuna bolest. Psihosomatska, da prevedemo na srpski, znači kreće iz mozga, a ošteti telo. A autoimuna je čak i opasnije, to znači da samo telo ubija sebe. Leukemija je, sad većina tih vrsta leukemije, imate puno vrsta leukemija, ovdje govorimo o akutnim leukemijama, a i kod hroničnih je slično, tu se povećava broj leukocita. Leukociti su sastojak u krvi, to je ćelija u krvi, koja se inače drugačije zove ćelija ubica. Leukociti nas brane od svega što nas napada. Tu govorimo o virusima, bakterijama i gljivicama. Ti ratnici u nama, leukociti, oni kad podivljaju, oni ubijaju naše telo. Ja lično sam bio u tome da je... U borbi sa leukocitima, jel? Ne, nisam baš mogao se borim sa njima jer su me proždirali iznutra. Moji sobstveni leukociti su me u mojoj prvoj terapiji bukvalno jeli iznutra. I to jeste onako jedan osjećaj i doživljaj koji naravno mora se prođe da bi mogao da se uopšte pojma, da se objasni, ne može. Ja nemam reči kojima to mogu da objasnim, a znao sam da samog sebe jedem iznutra, žderem, što se kaže, proždirem. I jeste neprijatan osjećaj. Teško, loše izvuči. Kako je zapravo, ne smijem da zamislim.
Pa, nije lako. Mm-hmm. I većina pacijenata se ne dođe baš do tog stadijuma. Ja sam došao jako zapušten. Kad kažem jako zapušten, kod mene je bolest jako uznapredovala pre nego što sam legao u bolnicu. Ali je krajnji ishod kad se ne bi lečila leukemija i oni koji je ne leče, e to je krajnji ishod. Njih bolest pojede iznutra, to je i za druge kancere nešto što mi doživljavamo tako. Kod drugih kancera se više telo pretvara u taj kancer, a ovdje naš kancer proizvodi, znači jer je kancer u kosnoj srži. Ljudi kažu rak krvi, ne, nije to rak krvi. On se, samo se posljedice vide u krvi, ali je kancer u kosnoj srži. E sad, ako imamo minut, malo ljudi razmišlja o tome šta je suština bića. Pa neki kažu mozak, neki kažu srce, a ja sam krenuo od nekih analogija i od nekih logičnih stvari. Sve u prirodi je prosto. Šta je najzaštićenija stvar u čovjekovom telu? Nije to ni mozak, a nije ni srce. Mi imamo šupljine u očima, mi imamo šupljine gdje su nam ušni kanali, imamo naravno i nosne šupljine i usnu šupljinu. Srce, ono ima samo tarabu ovdje od rebara, a kosna srž je potpuno zaštićena kostima. I negdje to i jeste suština ljudskog bića, a da sam u pravu, vam govori podatak da kod transplantiranih osoba one dobijaju krvnu grupu onoga koji im je donirao kosnu srž. Dobro, jasno. Ja sam recimo imao lično sam emotivni problem jer je trebao sam da idem na transplantaciju, onda sam shvatio da moja deca više neće imati krvnu grupu, to jest neće biti moje krvi. Mm-hmm. To jest ja više neću biti njihove krvi. E odatle sam i počeo da razmišljam o tome šta je suština i suština ljudskog bića po meni je u kosnoj srži. Je li moguće da se u tim momentima razmišlja i o tim stvarima? Da, razmišlja se o svemu, pa to će vam svako ko je preživeo leukemiju reći, mi mnogo vremena imamo za razmišljanje i za sagledavanje toga šta je život, a šta je smrt. Mi smo stalno blizu smrti i naravno da o tome razmišljate, a ako razmišljate o smrti, onda sigurno razmišljate i o životu. Imate jednu rečenicu koja nije samo kad je leukemija u pitanju, nego svi kanceri kad su u pitanju, a to je da svako je preživeo, će vam reći istu rečenicu, jedan potpuno isti način, a to je ja se sada radujem životu. Mi koji smo bili blizu smrti pa smo uspjeli da je prevarimo, pobedimo ili već šta god, a mnogo više uživamo u životu. Ja ću vam reći da sada jedna sekunda mog života je mnogo kvalitetnija nego nekada i po ceo dan, jer jednostavno, a šta ima vremena, bit će i sutra. Sad znam da nije baš tako. Jel se zahvalite na kraju dana? Ne, ne zahvaljujem se nikome. Nikome? Ne. Pa negde ja sam se borio, borio sam se za svoj život i ne vidim da sad nešto treba sebi da se zahvaljujem zato što sam živ, nego sam srećan što sam živ. I to je sasvim dovoljno. Ne zahvaljujem se. Stvarno se ne zahvaljujem nikome. Nikome, dobro. Pomenuli ste da postoje dva tipa leukemije, ali tako te vrste, akutna i hronična. Da, to je ta osnovna. Mi govorimo o akutnoj koja je, čini mi se, dosta agresivnija. Ona je, nemojte da vam se čini, budite ubeđeni. Da je agresivna. Ona je, ona ubija. Sa hroničnom leukemijom može da se živi 15, 20, čak i 25 godina i to je neki život koji je sasvim onako po kvalitetu života skoro se ne razlikuje od bilo kog nekog drugog, a ja kažemo hroničnog obolelog. Akutna ubija sad. Akutna, ako ne počne da se leči odmah, nikoga neće ostaviti u životu 3 mjeseca. Znači, to je neminovna smrt. Ili lečenje, ili neminovna smrt. Ima mnogo ljudi koji misle, i evo sad molim vas, čujte, ako nešto čujete, čujte ovo, da će raznim nadrilekovima da se izleče. Neće. Neka im taj koji im prodaje taj lek, neka im pokaže jednog pacijenta koga je izlečio. Znači, dijagnozu pre uzimanja čega god daje i
dijagnozu posle uzimanja toga. To je nedostatak dijagnoze, to je potvrdu o remisiji. Nijedan to ne može dati jer su svi oni lopovi i ubice. Svi ti koji nude te lekove, ponavljam, su lopovi i ubice. Ubice zato što znaju da ne mogu da izleče, a ljude varaju da mogu. To oni bi morali krivično da odgovaraju. U ovoj zemlji je sve moguće, pa prema tome i oni ne odgovaraju, a bogate se na smrti. Na smrti. Ne samo na muci, nego i na smrti. Drago mi je što ste to pomenuli. Obzirom na to da postoje ljudi koji se nađu u teškoj situaciji i ne znaju kuda, pa krenu ipak tim drugim putem. Iz nekog razloga. Neka je to i očaj. Da, to je očaj. Neka je to i strah. Da, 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 da. To su potpuno ljudske reakcije. Ja sam bio u toj situaciji. Jednostavno se vidjelo da ja neću preživjeti. To je bilo opšte mišljenje struke, ne sad naših lekara, naši lekari su inače fenomenalni, nego je medicina jednostavno rekla da ja ne mogu da preživim. I nama su se nudili razni ljudi i onda sam ja razmislio dobro i svakome od tih koji mi je nudio čaroban lek, sam ponudio istu stvar. Koliko god je to, taj njegov čarobni lek koštao, ja sam ponudio 3 puta više. Ali, pod uslovom da mu ne dam taj novac, nego da bude deponovan u banci 3 godine. Posle 3 godine, ako sam živ, novac je njegov. Ako umrem u roku te 3 godine, Boga mi, nije njegov. Nijedan nije pristao. Je li tako? Baš tako. Ako neko tvrdi da nešto radi, pa znate šta, i šta god, mislim, automehaničar pa da neku garanciju, mislim, bilo, svak daje neku garanciju. Ja mislim da je za tako neke ozbiljnije sume o kojima se ovde priča, da su 3 godine sasvim jedna korektna garancija. Daj me garanciju 3 godine da ću živeti, evo ja ću ti platiti tvoju uslugu. Zašto nisu? Zato što znaju. Nije tu stvar u tome da oni ne znaju šta nude. Svašta se tu od raznih benzina, od raznih ovih špiritusa, tucanog stakla, gipsa, sve i svašta su ubacivali u te čarobne lekove. Ljudi umiru u velikim mukama. To vam govorim iz ličnog iskustva, jer su pored mene umirali takvi pacijenti koji bi došli na kraju na kliniku kada im više nije bilo pomoći, bar da koliko toliko im se olakšaju te posljednje muke, i svi do jednog su umrli. Svi koji su bili sa mnom, koji su se u nekom momentu odlučili da probaju te čudotvorne lekove, svi su mrtvi. Oni koji su slušali lekare, poneko od nas je živ. Ne, nismo svi. Ali osnovna stvar je slušati lekara da imamo bilo kakvu šansu da preživimo. Hvala vam što ste to podelili sa našim gledaocima. To je tako. Pa jeste tako, ali ne može se baš ni često čuti. Svak valjda ima pravo da odlučuje o svojoj savesti, šta je ispravno, šta nije ispravno. Mi živimo u vreme kad je novac sve. Ja mislim da nije. Tako da mene novac ne interesuje, mene interesuje da ti ljudi tamo koji su jako velikim patnjama, njihove porodice koje su jako velikim patnjama, da im olakšam koliko mogu. Mislim da je istina ono što je najvažnije. Ja ovo govorim iz mog ličnog iskustva. Ja nisam lekar, ja nisam prošao pored medicinskog fakulteta, ali imam tih 516 dana u bolnici. I sve što govorim, to je na osnovu mog ličnog iskustva. A ostalo ono što smo rekli malo prije, ja imam taj izraz koji koristim, ja imam 4 diplome na zidu da sam 4 puta preživeo. E sad, što kažeš logika? Ako sam 4 puta uspeo da preživim, pa valjda znam. Ako ja znam, onda je valjda i moja dužnost u krajnju ruku da i drugima prenesem moje iskustvo, ne moje znanje, moje iskustvo, a oni sami moraju da pronađu taj svoj put, jer je svačiji put pomalo različit, ali je suštinski borba i nepredavanje za sve isto. Ključno. Ključno, da. Ja ne znam što znači reč predaja.
Ja sam tu reč precrtao u momentu kad sam rešio da se borim na samom početku, kad mi je data dijagnoza, i ja od tog dana stvarno ne znam značenje te reči. Ne razumem o čemu pričate. Bilo koliko kaže predaja, ja ga gledam belo jer, dođavola, šta je to? Najiskrenije. Čovek se bori ili će umreti. I kad je leukemija u pitanju, to je tako. Mi imamo samo dva puta. Borba ili kesa. Pa ko kako hoće. Pomenuli ste 516 dana u bolnici. I sada da se vratimo na taj neki period. Kako vam je saopšteno da imate leukemiju? Čitala sam jedan intervju gde ste onako baš to detaljno objasnili, pa mi je to malo, nije mi zaparalo uši jer sam čitala u sebi, ali mi je bilo onako malo... Da, to je bilo baš tako kako sam i napisao. Jel da? Jeste, da. Ja sam dijagnozu saznam tako što su me ljudi pitali, to je doktorka me pitala da li imam nekoga, da li imam mlađeg brata i sestru. Ja sam se zaprepastio, kog đavola ima veze sa mojom bolešću. I sam ja otišao, meni su jetra i slezina bila jako otečena. Ja sam mislio da nešto to, ta dvoje, nešto ne valja, pa će oni tu meni dati neki lek, nešto, i 10 dana u bolnici, aj kući. Oni su ti lekari došli, pričali nešto na latinskom, ja latinski ne znam. Uspeo sam shvatiti da pričaju o meni jer su mi spomenuli ime i prezime. To nije bilo na latinskom, to je bilo na srpskom. I onda su oni krenuli i ja sam trudio sam se da budem fino vaspitan, pa sam čekao da mi se obrate da pitam šta mi je. Oni su krenuli napolje i onda se ta doktorka stigla do vrata. Stigla do vrata, da, i okrenula se i kaže, jel imate vi brata ili sestru? I ja kažem, imam. E, odlično. I onda sam je pitao, ali sam je prvo zaustavio rečenicom, doktorko, sad ste me malo uplašili, da bi stala, jer ona bi inače izašla. E, to je nju zaustavio. On se pitao, kakve veze sa mnom imaju moji brati i sestre? Pa ona je rekla, zbog transplantacije. Kakve sad pa transplantacije? Ste pomislili na jetru? Ne, ja sam već bio u šoku. Ne, ja sam bio u šoku prvo što me pita za brata i sestru. To je već samo po sebi nešto što mene izlači iz tog, ono, kao normalnog pacijenta, normalnog obolelog, nego odjednom shvatam da je jako, jako ozbiljna situacija. Već sam bio u šoku. I kako sam ja pitao, zašto ne rekla zbog transplantacije, ja sam onako progrcao, maltene, kakve transplantacije? I ona me tu pogleda, tad me prvi put pogledala ozbiljno i pitala, i to je pogledala je onda svoje kolege, te mlađe lekari, i pitala da li on zna. Tek tad sam ja ono shvatio da to malo ozbiljnije. I oni su odmahnuli glavom i onda se ona okrenula ka meni i rekla, najverovatnije imate leukemiju, imat ćemo dijagnozu, ali ja već tada detalje nisam slušao. Ja sam tad bio u šoku. I to je, ja to zovem, stanje izmenjene svesti. Od tog momenta, idućih jedno 20-ak dana, ja nisam baš mogao. Koliko je to trajalo? Da, to stanje izmenjene svesti, ono traje, ajde da budemo iskreni, čak i nekoliko godina, samo u manjem obliku, ali taj akutni period, to prvo, taj šok je jako dug, jer, što kaže moj kum Bob Živković, leukemija je reč koja se izgovara tiho, jer se svi bojimo da ne čuje zlo, da je i mi ne dobijemo, jer svi znamo koliko je leukemija smrtonosna. Ja sam tog momenta shvatio da ću ja da umrem. I trebalo mi je nekih jedno 10-ak minuta da progovorim uopšte. Imao sam sreću, bio je tu jedan dekica koji je tada imao 70-ak i nešto godina, koji mi je onako jednim mirnim, tihim, umirujućim glasom pričao. On je polako počeo, jako pažljivo, bio jako, jako obziran, neverovatno nešto to. Zapamtili ste ga? Ne da sam ga zapamtio, nego sam mu zahvalan, jer on me je koliko toliko izvukao iz tog šoka, pričajući o tome da leukemija može da se preživi, i on je pričao o tome kako je njemu 2000-te dijagnostikovana, ovo je već 2008. i on tu dođe, primi malo lekića, pa ode kući, tako to.
Ono gde mi nije rekao baš punu istinu, to je da on ima hroničnu. Samo taj deo nije. Ali je ta laž bila, nije to bila ni laž, on čovjek nije o tome razmišljao. Da, nije on o tome razmišljao, ali je to bio način da ja shvatim da može da se preživi. Iako sam ja u razgovoru, kad mi je potvrđena dijagnoza, pitao moju doktorku koliko vremena imam. Misleći na to koliko imam vremena pre nego što umrem, ona to nije razumela, pa sam ja tri puta ponovio to pitanje, pa sam onda treći ili četvrti put, slagaću vas, je pitao doslovce tako, koliko imam vremena pre nego što ću da umrem. Imam dva sina i teo sam da to nešto malo što sam stvorio u životu, da to nekako im ostavim, da to jednostavno da ostavim moje poslove sređene kad mi je već vreme umirati, što kažu naši stari. I ona me pogledala u šoku, kao, po što biste umrli? Ja, to bio tračak nade prvi. To je bilo. Ja sam ja pogledao u njene oči i shvatio da ona to misli. I pošto sam saznao ko je i kakva je i znao da sam u najboljim rukama u Srbiji, na moju veliku sreću, Nada Suvajđić, profesor doktor Nada Suvajđić me je lečila. To su njene reči, ja sam već znao da je ona stvarno stručnjak u toj oblasti. Ja sam poverovao njoj da ona to veruje. Dobro, ako ona veruje da može, ok, šta je moje da uradim? Ja sam tu, najverovatnije, tu osnovnu stvar koja i jeste možda prva od tih raskrsnica koje moramo ispravno da prođemo, ja sam tada odlučio da se ne predam. To sam odlučio zbog moje dece. Nisam znao kako, ali sam znao da će moja deca, kojima sam ja stalno govorio, ima dva sina, oni mlađi ima 8, stariji 13 u tom momentu, i ja sam ih, stalno sam ih učio jednu stvar, da treba da žive svoj život i da treba da se bore, da ne treba da se predaju. Onog momenta kad se predaju, tog momenta to neće uspjeti. I zbog toga, zbog njih, da ne bi bilo, evo, tata govori jedno, radi drugo, ja sam rešio da se ne predam. Nisam bio siguran da li će oni to ikad saznati, ali sam znao da ja ne treba da se predam. Na koji način će oni znati da sam ja održao moju reč i ono što sam njih učio da sam to i uradio, nisam znao. Jer je postojala jako velika mogućnost i da ne uspem. Ali evo, uspeo sam, oni sad znaju da sam ja održao moju reč i ja mislim da sam, što se tiče vaspitanja moje dece, uradio sam. To je to. Šta biš? Oni jesu jako dva dobra momka, stvarno su dobri momci. Tako da ja ne mogu da se žalim. Ako ništa drugo, leukemija nas jeste bacila u vatru, spržila. A onda? Ali je čelik ostao. Ostao čelik. Da, ostao je čelik. Vi ste rekli da je možda vaše porodice bilo i teže nego vama. Jeste. Moja žena je morala da ide na posao, morala vodi računa o vaspitanju dece, morala da vodi brigu o meni, a ja sam se samo brinuo da preživim. Samo. Kako ćemo sa te dve stvari? Pa jeste, ali to je stvarno samo. Ja sam fokusiran bio na to da se izborim, ali je to jedna stvar koja se radi. Ovdje imamo nekoliko stvari koje moramo da radimo, koje ona morala da radi istovremeno, još pogotovo ti trombociti koje mi sad pokušavamo da konačno promenimo to stanje sa njima. Kada vi morate pronađete enormne količine, za mene su stvarno bile potrebne enormne količine trombocita, a niti znate kako, ne postoji sistem. Nažalost, nama bolnice su nam onako džene, nisu baš primerene. Klinika u Nišu je najprimerenija, ona jeste najnovija, da jeste, tamo su uslovi bolji nego u ovim ostalima. Evo, vidjet ćemo sada trenutno, koliko ja znam po mojim saznanjima, mi treba da krećemo na polikliniku. Ja ove uslove sada trenutno u bolnici neću komentarisati, osim toga što ću reći da je blasfemija da u jednoj sobi leži 6 pacijenata obolele od leukemije. Za pacijente obolele od leukemije je zlatno pravilo sterilna soba u kojoj je samo on. Ona mora da bude sterilna, mi nemamo imunitet,
Bebe imaju veći imunitet od nas. A znate i sami da se prvi 40 dana ne ulazi u kuću upravo zbog imuniteta. Beba kad se rodi ima veći imunitet nego mi. I onda je tu ogromna količina i lekova koji nam daju kao zaštitu i često, ne retko, nego često to i ne uspe i mi većinom umiremo od infekcija. Što je neprimereno jednoj evropskoj zemlji. Eto, tako ću reći. Ipak ste mi malo i odgovorili. Ipak jeste malo. Je li zato Leuka osnovana? Jeste. Leuka je osnovana inače na inicijativu aktiva za akutne leukemije Srpskog lekarskog društva, jer leukemija je bolest koja nije imala, akutna leukemija, nije imala svoje udruženje i oni su kao lekari svesni situacije smatrali da treba da bude osnovano udruženje i onda su mene kao čoveka koji ima najbolji odnos prema bolesti i stavili kao svoj prvi izbor. Bilo je tu malo i nekih otrežnjujućih izjava lekara koji su bili tu, kažem otrežnjujućih, ja sam svojeglav, ja sam tvrdoglav, ja radim kako ja mislim da treba i oni su upravo to i rekli, ljudi, ako njega stavite, to neće moći niko da kontroliše. Ali su se upravo zbog ovog dela da je moj odnos prema bolesti, znači to je njihovo mišljenje, ne moje, odlučili da prvo mene pitaju. I mene su pitali, ja sam pristao da, to jest pitali su me ovako, da li hoću da budem, da vodim udruženje, da budem predsjednik, da vodim udruženje kad ga osnujemo. To jest kad ga osnujem. Onda smo mi to radili nekih 6 mjeseci, je to ta količina papira i suludih nekih stvari. Ja sam invalid, 100%, imam 4 dijagnoze. I morao sam da se nosim sa raznim nekim birokratskim glupostima koje nemaju ništa drugo za cilj nego da me onemoguće. Znači, vi gomilu tu stvari, a jedna je, evo sad ovako javno prvi put da pitam, a zašto udruženja koja se stvarno bore moraju da plaćaju porez? Pa valjda bi država trebala nama da pomogne, a ne da nam traži porez. Ali vi od države tražite... Ja od države nisam dobio ništa. Država je kao jedan od osnovnih uslova, koji inače zna da prekrši sama, a osnovni uslov da dobijete bilo kakvu finansijsku pomoć je da postojite 3 godine. Dakle. Kako? Kažite mi kako da ja mogu da radim bilo šta ako nemam neku finansijsku podršku. A oni su tako rekli, ja sam evo izdržao 3,5 godine bez njihove pomoći, tražit ću im iduće godine, vidjet ću šta će mi reći, pa ćemo se onda, ne znam, svađati, a možda i nećemo, ne znam, zavisi od toga da li će pomoći ili ne. Ali ima dosta tih nekih stvari koje su stvarno toliko opterećujuće. Bespotrebno. Da, pogotovo kad pričamo o udruženjima pacijenata, govorimo o nekim ljudima koji su bolovali od nekih bolesti i koji sigurno nisu baš u naponu snage. Dajte vi jako dobre uslove, jako čvrste uslove, ali pustite da ti ljudi mogu nešto da urade. A ako neko pogreši, ako opet bude neko rebrača, pa nemojte 7-8 godina, 30 godina na robiju. Pa da tako ljudi koji rade, a ima ljudi koji rade, da oni mogu slobodno da rade, a ovi koji su lopovi, prevaranti i ostala bagra, tako da je nazovem, oni, brate, nek završe u zatvoru. A mislite na zloupotrebe potencijalne? Da, imate, rebrača je osuđena pravosnažno i za nju mogu i da kažem. Ona je, taj novac koji je dobijala na ime tog nekog, te neke humanitarne organizacije, trošila na taksi, na haljine i tako te stvari. I o tome treba da se priča. Jer mi koji radimo smo u poziciji, ja sam prvi godinu dana, verujte mi, imao najveći problem da svima kažem, ne, ja nisam rebrača. Ne, ja nisam osnovao udruženje da bih ukrao novac. Godinu dana mi je trebalo, a onda su naši rezultati pokazali da je to tačno. Sad više nemam problem sa tim. Sad samo kažem, ukucajte, proverite. Nema potrebe da bilo šta govorim, svako ko želi, lako može da proveri. U ostalom ima tu ozbiljne institucije, govorimo o institutu za
transfuziju krvi, pa nek proveri tamo. Imamo kliniku za hematologiju Kliničkog centra Srbije, pa nek proveri tamo. Imamo institut za majku i dete, pa nek proveri i tamo. Ne znam, kliniku u Nišu ili ove druge zavode. Tamo ljudi lako će im reći da šta i kako se radi. Ali jeste na početku, i sad ovo ne govorim više zbog leuke, ovo, mi smo to prevazišli. Dobro, ali za drugih. Ali govorim za druge. Dođe čovjek i on je sputan sa svih strana, on bi nešto da uradi, on zna šta je potrebno da uradi, ali kako kad mu niko ne omogućava, nego mu onemogućavaju, nego mu vezuju ruke, a mi kao ljudi koji smo oboleli od raznih bolesti imamo dovoljno svojih muka i onda na kraju se ispostavi da većinu tih udruženja koje sad postoji, imate 500 i ne, prošle godine, pretprošle godine bilo 450 udruženja pacijenata. Ogroman broj njih. Ne vode ljudi koji su direktno oboleli od toga. Ima udruženja koje rade jako dobro svoje posao, gde su požrtvovani, gde stvarno rade to što i kažu da rade. Mm-hmm. Ali to nikoga evidentno ne interesuje. Ja, dobro, tako je. Sada udruženje se uglavnom bore za ono što nedostaje obolelima. Jeste, tako je. Tri stvari mi recite. Najvažnije. Šta je to što nedostaje obolelima od akutne leukemije? U Srbiji danas. Trombociti. Dobro. To su te tri stvari, jer to je najosnovnija stvar da bi se uopšte preživelo. Ne može pacijent koji je oboleo od leukemije da preživi ako ne dobija u nejednom periodu koji može bude minimum 10, a može da bude i 30-40 dana, a ponekad čak i mesecima, stalno transfuzije trombocita. Trombociti nas ne leče, oni nas samo održavaju u životu, to jest bukvalno štite život da ne umremo od krvarenja. Trombociti su znači deo krvi koji služi da zaustavi spoljašnje i unutrašnje krvarenje. Mi smo, kad prestane kosna srž da radi, da proizvodi krv, prvo prestane da proizvodi trombocite i onda postoji mogućnost da se na razne načine ubijemo. Ja sam recimo lično pljuvao krv, zakašljao sam se. Puko mi je kapilar u plućima, ja sam kašljao krv 4 dana. Srećom imao sam dovoljno davaoca trombocita u tom momentu i oni su mene punili trombocitima da tu rupu zatvore. Da nije bilo trombocita tad, u tom momentu u mojoj krvi, ja bih se ugušio u sopstvenoj krvi. Ako, recimo, ako pacijent padne, ustane pa padne jer nema hemoglobina, nesvestice su jedna od normalnih pojava tamo, on može da se udari i taj hematom neće prestati da raste. Njemu će sva krv da iscuri. Ne daj Bože da je to otvorena neka rana. Nema načina da se zaustavi. I zato su trombociti prva stvar koja je potrebna. Mi nemamo sistem za pribavljanje trombocita, država Srbija, i to je blasfemija. To što smo mi sebi dozvolili, a to je sljedeća stvar. Svugde u svetu ne započinje lečenje, kod lečenje obolelog kome su neophodne transfuzije trombocita, dok se ne obezbede davaoci trombocita. Ovde kod nas lekari kažu pacijentu ili porodici da on to sam obezbedi. Pre nego što sam došao kod vas, nije bio čovek koji sad treba da ide na transplantaciju, koji nema nikoga. I on je bio u zavodu da se raspita kako da on sebi nađe davaoce. Čiji je to zadatak? To sam je ste rekli, suštinski... postoji podatak da u ostatku sveta za to je zadužena prosto država. Država. Dobro, onaj, onaj ko organizuje lečenje, znači onaj ko organizuje zdravstveni sistem, a to je država. Znači ona mora da proveri i da pita taj medicinski sistem, zdravstveni sistem, zašto ne radi to što je potrebno. Ovde, odmah da vam kažem, ovo nije
na nivou klinika i zavoda i instituta, ovo je na nivou ministarstva. Ministarstvo mora da donese jasnu odluku da moraju da se pronađu davaoci trombocita. Mi imamo ovde problem ne samo sa trombocitima, matičnim ćelijama, imamo problem i sa krvlju, ali niste mogli da vidite nigde, nikada. Osim tih akcija koje se provode za krv, dobro, kao standardnu stvar koja se uzima već stotinama godina, vi nigde niste mogli da čujete ni jedno slovo, da pročitate se jedno slovo ili da čujete jednu reč vezanu za trombocite ili ne, daj Bože, matične ćelije. Nema jednog autobusa, vi imate sad, ne znam, 50 ili 100 autobusa na kojima piše dajte krv. Nema ni jednog na kome piše dajte trombocite. Nažalost, apel za trombocite možemo pronaći na Facebooku i Instagramu kada ljudi mole za trombocite. Prava reč, mole, kume i preklinju. I zato je Leuka i napravila svoju bazu da bar ti ljudi ne moraju nikoga da mole. Oni se obrate Leuki i Leuka im da. Leuka nema sad još dovoljan broj davaoca, ali mi idemo ka tome i sad konačno ćemo 26. ćemo dobiti, evo imate, ovo je najnovija informacija, prošle nedelje sam bio u Vegi u Novom Sadu koji su napravili fenomenalnu aplikaciju, ja sam je zamislio pa smo zajedno, pa smo onda to zajedno osmislili oni i ja, to jest više oni nego ja sam rekao što vam treba da radi i moram da vam kažem da kad sam pogledao prezentaciju prošle nedelje da je fenomenalno i moram da naglasim tu aplikaciju koja košta poprilično novca Vega radi apsolutno besplatno i hvala im na tome. To su neke stvari koje govore o tome ko je stvarno društveno odgovoran, ako priča da je društveno odgovoran. Ta aplikacija vredi, ne znam, 15, 20 ili više hiljada evra. Oni su je i to sa toliko žara i radosti dok je rade, jer znaju da rade nešto što će pomoći, olakšat će samim davaocima da više kontrolišu svoje vreme. Mi sad imamo najveći problem, nije u tome da li postoje ljudi koji hoće da daju. Nego je najveći problem u tome što mu ja danas kažem za sutra. Ne, ja mu danas kažem za sutra. I ja njega istrgnem iz njegovog života. Jer on mora da ode u zavod, ili sad smo dobili jednu mašinu i u Zemunskoj bolnici, to je lepa vest, on mora da ode tamo, realno negde između 45 minuta i sati 15 minuta traje to davanje, znači on mora da dođe, da provede toliko vremena u zavodu i da onda posle toga se negde vrati, gde god, obično posao. Veliki broj poslodavaca, pogotovo državnih poslodavaca, ne gleda na to sa odobravanjem, to je sramota. Čekajte, zar nije pre bilo 3 dana si slobodan ako daš krv? 2 dana se dobijaju i sada, pa su onda negde u novembru mesecu. Neko je se našao pametan i bolje je što ne znam ko je još. Dobro. Jer mu to nikad neće uprostiti, da kaže da to ne važi za davaoce trombocita. Pa su onda to oni uspeli da reše pre nego što sam ja ustao da rešavam. Iz određenih razloga, poštujući instituciju instituta za transfuziju krvi, ja nisam hteo prvi da reagujem, oni su to sami rešili, ali je to bezobrazluk. I taj čovek koji je doneo takvu odluku, mislim da bi trebao na stub srama. Druge kazne tu nema, ali mislim da bi bar trebalo da se zna da je koliko je to jedno neosetljivo, neću kažem ljudsko biće, reći samo biće. Mi nemamo ništa, davaoci ne dobijaju ništa. Evo, danas mi popodne dolazi ćerka i sin čoveka koji je preko 100 puta dao krv i ne mogu da pronađu davaoca. Za njega? Za njega. On se leči od akutne leukemije. Ja sam im rekao, dođite, rešit ćemo. Majka drugog pacijenta, koja je uspela da pronađe više je davao oca nego što je treba, me je zvala kad je videla kad sam ja pustio tu objavu, zvala me i kaže da li ja da joj dam, ja sam rekao daj joj. Mi se tako ispomažemo. Što je sramota. Aman ljudi, gde mi to idemo ako te neke stvari ne radimo? Smo mi zaboravili šta znači humanost ili čovečnost? To su reči koje su izvučene iz human ili čovek.
To je ono po čemu mi pričamo da se razlikujemo životinja. A imate milion primjera gdje su životinje daleko humanije prema čak i drugim vrstama. A mi kao ljudi nismo humani, nismo empatični prema svojoj vrsti. I moram vam reći jednu stvar, ja stvarno duboko verujem da ako to ne promijenimo kao način razmišljanja, da ćemo kao vrsta i izumreti i treba u tom slučaju da izumremo. Jer ako nećemo pomoći jedan drugome, a kog šta đavola mi tražimo na ovoj planeti, ne treba da nas bude. Ali hajde da kažemo jedan dobar primjer, recimo primjer iz Šapca. Koliko? 197 ljudi u jednom danu. Ovdje, ono da vam kažem, ovo što sam rekao, to je o strukturama koje upravljaju. Jasno je. Srpski narod, ne naš narod, narod ove države, je ne jedan put pokazao koliko je human. Ja ću vam ispričati jedan slučaj. Zvao sam jednog našeg davaoca koji je iz Požarevca. To je bilo negdje u utorak, sredu sam se čuo sa njim jer su mi trebali tromociti za petak. I on mi je poslao poruku da me moli da bude što ranije ujutru. I ja mu šaljem poruku da bit će u 8 ujutru, što je najraniji termin. A dolazi mi druga pojašnjenje zašto mu to treba. Kaže, imam slavu, pa da, znači da dam, da dođem, da dam trombocite i da odem na svoju slavu. Sjajno. Evo imam, baš pre neki dan sam stavio sliku sa njim. Naš davaoc iz Kruševca, koji svaki 15. dan sedne u autobus u Kruševcu, dođe da trombocite i vrati se za Kruševac. Svaki drugi petak, to je 15. dan, tada može, znači mora da prođe 15 dana, svaki drugi petak je taj čovjek, znači ostavi svoj posao, ne radi ništa drugo, jer njemu treba ceo dan da dođe iz Kruševca, ali on sve zapostavi, dođe da bi dao trombocite za nekoga za koga i ne zna. On ne zna za koga daje. Kako se uopšte postaje davalac trombocita? Da li je to isto kao i za krv? Ne, procedura je malo drugačija. Kod davanja trombocita moraju da se provere vene. Znači, pošto je različita tehnologija uzimanja, krv se istoči. Znači, oni ubace iglu unutra i onda puste da to slobodnim padom samo pada u onu kesu. To jest, pod pritiskom koje pravi srčani mišić, tako se napuni, a ovdje se odvajaju iz krvi samo trombociti, tako da ta igla, znači, sprovodi krv u mašinu koja ima filter kojim izdvaja samo trombocite, a ostatak krvi vraća. Jer u jednoj dozi krvi je mala količina trombocita, onda je potrebno da se iz cele količine naše krvi izvuku trombociti da bi bilo dovoljno za tu jednu kesu. To inače davaocu ne treba. Uvijek se vodi računa, svaki put predavanja se tačno izmeri broj trombocita koliko ima u krvi i onda se shodno tome i uzme. Da li jedna doza, ponekad se uzimaju i dve i po doze kada čovjek ima jako veliki. Pa sa 180 već mogu da se daju, negdje 120 je donja granica koja je ono kao sasvim u redu, a ima ljudi koji imaju 450.000 trombocita. A imamo jednog davaoca iz Novog Sada koji kad počne davanje, on inače uvijek daje dve doze, kad počne, on je negdje na 400.000, a kad završi, ima više. On da dve doze i opet ima više nego što je. Jer je ta količina zadovoljstva i sreće koju ti ljudi osjećaju, znajući da su nekome sačuvali život, tolika da jednostavno celo telo se regeneriše. I ono što je kod trombocita suštinski jako važno, oni se oporavljaju posle prvog sna. Ako čovjek legne odmah posle toga i odspava sat i po, kao da ih nije davao. Ako ne tog dana, trombocit inače, oni znaju da variraju do 50% svoje osnovne vrednosti u toku dana, ako smo malo premoreni i radimo neki fizički posao ili tako nešto, uspavanjem se to nadoknadi. I oni mogu da se daju na 15 dana za razliku od krvi koja može na 3 mjeseca ili 4 mjeseca za žene. I kod žene i kod muškaraca su trombociti u pitanju 15 dana rok.
ali su, zato su potrebne da se da se uradi taj test vena. To da je se bukvalno, kaže da su dobre vene, jel? A, da vena može da, da izdrži to vraćanje krvi i to tehničar dođe i pipne ovako venu i kaže dobra ili nije dobra. Ako se to prođe, onda se naravno uzme taj jedan uzorak krvi da se vidi da li nema neka, neka od ovih infektivnih bolesti, hepatitis neki ili tako nešto, i to je to. I onda se po tom nekom, pošto ljudi misle da je to isto kao i kod davanja krvi, ne, nije, postoje, postoji samo konačan broj mašina. Ovde u zavodu ima 6 mašina i nema 7. Znači, samo 6 ljudi može u istom momentu da dođe da da trombocite. U Novom Sadu su 4, u Zemunu ima samo 1. A u Nišu? Zavis, u Nišu ne znam, još nemam kontakt, to je jedini zavod. Dobro, rekli ste da je, da je tamo najbolja situacija, pa sam pomislila možda najbolja, tamo ima više. Pa nije tamo najbolja, tamo je najgora. A najgora, onda vas nisam dobro razumela. Najgora, razumela. Najgora. Da. Onda vas nisam dobro razumela. Ne, najveći broj i pacijenata i davanja je u Beogradu. I to je otprilike negde na više od 50% ukupno svih potreba su ovde u Beogradu, jer je, imamo više klinika gde se leči, imamo najveći broj kreveta, onda su Novi Sad, Niš i Kragujevac. Samo leukemija se leči samo u kliničkim centrima. Mi imamo odeljenja za hematologiju na više mesta, ali imamo samo još 2 aparata koji nisu u Beogradu, ako Zemun računamo kao Beograd, to je Subotica i Užice. Oni tamo imaju svoje odeljenje za hematologiju i oni ponekad tim pacijentima koji su trenutno kući i tako to, pa im zatrebaju trombociti, daju da ne bi dolazili do Beograda ili do, do Novog Sada. Ali najveći broj, ukupnom broju, u apsolutnom broju, negde između, ne bih se sad usudio kažem tačnu cifru, ali kažemo 55-60% svih davanja je ovde u Beogradu. I ipak je malo, fali nam. Da, da. Mi negde imamo sad u bazi oko 250 ljudi, od toga realno daje nekih, aktivno daje nekih 200-tinjak, ajmo tako da kažemo. Ja imam još u bazi nekih 100-tinjak ljudi koji su postali gradovima i trudim se da njih ne zovem. I sad ćemo da vidimo kada ova aplikacija, proradi, onda će, verujem da ćemo imati veći broj davalaca koji će davati u Beogradu, ali ovi koje ja ne zovem pa ne znaju da su, da su potrebne njihove krvne grupe, će znati. Znači, suštinska... Dobijat će obaveštenja. Oni će dobijati obaveštenja i tačno će znati i sami oni sebi zakazuju. Njima zavod potvrđuje to davanje i to je negde najveći kvalitet koji, koji smo uspeli tom aplikacijom da da ostvarimo. Mislim da imamo najbolju aplikaciju na svetu, moram da kažem. Tako da ćemo videti šta će se dešavati. Oktobar, novembar i decembar su mi ta neka 3 meseca koje sam ja ostavio da vidimo kako to funkcioniše, kako to radi. I negde se nadam da ćemo nekih 70-80% svih tih potreba za trombocitima u Srbiji pokriti do nove godine, a negde zaključno tamo za početkom juna iduće godine znam da hoćemo. Pravim neku posebnu akciju gde ćemo sigurno prikupiti dovoljno davalaca da uđu u tu bazu. Nama treba negde oko 3,5 do 4 hiljade. Sada pričamo o leuki, da ne bude zabune. Leuka. Ja, tako. Sve ovo je leuka. Da, da ne pomisle ljudi, znate, znate. Da ne pomisle ljudi, probudili se oni koji treba da se probude. Na to sam mislila. A, pa ne znam, da, ovo je leuka. Da, leuka. Ovo jeste leuka. Nas ima jedno 15-ak sad koji smo u tom nekom, da kažem, organizacijnom jezgru koji poprilično se, mi se trudimo da ozbiljno to radimo. A imamo, ne znam, par stotina ljudi koji su uvek spremni da budu tu jer znaju šta radimo. Dobar deo od njih je u nekom momentu i primio pomoć od leuke i onda i samim tim sad ima potrebu i da pomogne on ovima koji dolaze. Znate kako? Leukemičari su bili ostavljeni da umru.
država je uradila ono što je po zakonu trebala, po ustavu trebala, ona je nama obezbedila besplatno zdravstvo, znači mi imamo srećom izuzetne lekare, obezbeđena mi je većina lekova koji su potrebni i dalje, ko se kako snađe. Leuka je preuzela posao koji nije njen. Trombociti i matične ćelije uopšte nisu posao Leuke. Ja bi trebao i cela Leuka bi trebala da se bavi psihosocijalnom pomoći pacijentima i porodicama oboleli. To je ono što bi mi suštinski trebali da radimo. Ali pošto ovo niko ne radi, a urgentnije je. A urgentnije je. Zato kažem, prvi su trombociti, druga stvar koju niko ne radi su matične ćelije. Imate veliki procenat, ja sad da ne lupetam baš koliki, ali kažemo da je preko 30, ne manje od 30% svih obolilih od leukemije koji moraju da idu na transplantaciju, jer se njihove leukemije vraćaju. Vraćanjem, ljudi treba da budu ovoga svesni, svaki put kad se leukemija vrati, ona je brža i jača. Kažu da četvrti taj put retko ko preživi. Najmanji procenat ljudi preživi taj četvrti put. Imate jedinog na svetu koji sad stoji i sedi sa vama i razgovara. Jedini na svetu? Jedini na svetu. Govorim o M4, to je moja vrsta leukemije. Nemamo podatak. Jedna asistentkinja na fakultetu, jako dobar lekar i ona je čarobnjak kad su u pitanju mreže i pretraživanje. Da, ona je tražila i nije pronašla. A reći ću vam da do četvrte, eto, 2008. A za to znam pouzdano za svakog pacijenta, od kad sam ja legao, njih dve su došle do četvrte i nisu preživele. Do treće je došlo možda 20-30 pacijenata. Jedan, ja koliko znam, je živ. A drugu svaki stoti preživi. I onda je tu jedini način transplantacija. Da bi se uradila transplantacija, mora da postoji podudaran donor, davalac. U stvari, sad ranije je bio donor, jer su bile kosne, jer se to zvao registar davalaca kosne srži. I tada se jeste davalo tako što se uzimala kosna srž, ali se nije lomila kost, nego se samo iz butne kosti izvuče kosna srž. Nije to toliko bolno, meni su radili jedno 50 puta do sada, nije strašno. Da, pa to je jedini način kako se može realno uraditi ozbiljna dijagnostika kad je leukemija u pitanju. E sad se to više ne radi, to se radi sad na isti način kao i trombociti. Bukvalno se iz krvi izvlače matične ćelije, traje nešto duže, traje 3-4 sata, ali za ta 3-4 sata čovjek čita knjigu ili vrti telefon ili radi šta god da mu pade na pamet, samo što eto ta jedna ruka mora da bude mirna. To je jedini problem. Sada kad govorimo o matičnim ćelijima, ja se izvinjam što vas prekidam, zato što važno mi je vaš komentar. Prošla sam negde podatak za 16 godina u Srbiji je bilo 4 davaoca matičnih ćelija. Je li to istina? Sad je u pripremi 5. Vidjet ćemo da li će biti. 5. Da. A kakve su realne potrebe? Koliko se transplantacija obavi godišnje? 100 transplantacija se obavi godišnje. Dobro, a mi imamo 4 davalca u... Pa znači od tih 100, vidite ovako, negde 30% su srodni davalci, to je brat, sestra, to znači to se nađe ono što se kaže u krugu porodice. Ovih 70% su sve stranci. Svi do jednog. Najveći broj je iz Nemačke, jer oni imaju oko 3,5 miliona davaoca i onda se nađe podudaran davaoc. Podudaran davaoc, ono da kažem, to je da su podudarna tkiva. Naše tkivo i njegovo tkivo, to je moje tkivo i tkivo tamo nekog čoveka. Jer je kod transplantacije, to je strani organ u našem telu koji treba da se sa što manje tih lekova koji smanjuju reakciju našeg tela, da što manje reaguje, da prihvati to nešto i da se, imate taj izraz koji je ljudima čudan, zove se himerizam, da se ta dva bića spoje, ta kosna srž i naše telo. Oni moraju da se spoje iz prepletu
i tada takav čovjek, za njega se smatra da je transplantacija uspjela. Da nema Nemaca, Grka i Turaka, ponešto Kiprana, nijedna transplantacija se ne bi radila u Srbiji. To je sramota. To je sramota. Ili bi trebalo da, recimo, bilo bi dobro da ja umrem, tako na tom nekom, na toj nekoj akciji kad bih ja umro, onda bi najvjerojatnije bilo kao što je Hrvatska uspjela da za nekih 5-6 godina od sa nekih 3000 davaoca ode na 60 i nešto hiljada. Što se dogodilo? Dogodilo se to da je novinarka Ana Gotovina, koja je dobila leukemiju, pa je trebala da ide na transplantaciju, pa se shvatilo da za nju nema podudarnog donora, napisala pismo javnosti u kome je iznela kako se ona osjećala. Umrla je mjesec dana posle toga, ali je onda to pismo jednostavno dovelo do pokretanja zaklade Ane Gotovine i oni su za neki 5-6 godina prešli. Sad, zvaničan podatak je tamo 68.000, baš na njihovoj stranici, oni imaju 138, ove godine su imali 138 transplantacija urađenih od njihovih davaoca. Da li možemo se poredimo? Ne možemo da se poredimo. E sad, Leuka je to pokrenula, moj lični cilj je da dođemo do 100.000, jer je to, rađena su ispitivanja, studije i po toj nekoj matematičkoj formuli koja može da se, Nemci su je, ono što se kaže, izmislili, nama treba, Zorana Antić, načelnica za HLA tipizacije, ovdje je uradila tu procenu i to je 100.000 ljudi. A koliko sada ima? Sada se približavamo konačno brojici od 10.000, a reći ću vam da dok Leuka nije počela da aktivno radi na tome, da smo bili ispod 8.000. Nije to Leuka, znači nije taj ceo rezultat samo Leukin, da se razumemo, ali Boga mi veći deo jeste. I da nema Leuke, ne bismo mi sad... Bili bismo sigurno ispod 9.000, koliko sad neću... I da fali nam, znači, 90.000. Da. 90.000. Da. E sad evo ovako, računajte da ako imate 100 ljudi dnevno, to vam je 3.000 godišnje, koliko godina nam treba. Mi moramo... A da se vratimo na statistiku sa početka, da, na 35 sekundi. U svetu, pa evo, koliko je ljudi do sad dobilo dijagnozu kad smo mi ovdje seli. Bilo je još radno vrijeme, pa je najvjerojatnije neko i u Srbiji dobio dijagnozu. Ta dijagnoza koju on dobio je njega, njegovu užu i širu porodicu stavilo u užas direktno. Prijatelje, sve oni kojima je stalo do te osobe. Da li se nešto promenilo za tih, ne znam sad koliko puta imali po 35 sekundi, ne, nije. Da li ćemo promeniti? Da, hoćemo. To hoćemo sigurno. Samo što je potrebno, naravno, vreme i rad da se takve stvari urade, ali ću sigurno to uraditi ja zajedno sa ljudima iz Leuke. Da se razumemo jednu stvar. Leuka nije moje udruženje, niti sam ja tu mnogo važan, ja sam najveći resurs Leuke, mene treba iskoristiti, a nas, kažemo, ima jedno 15-ak i ovo, mi smo ove godine, tako da kažemo, mnogo smo viđeni, mi smo i ranije bili viđeni, ali smo ove godine i realno jesmo uradili mnogo više, to je upravo taj ostatak tih ljudi, ja ne mogu da radim više, ja sam radio isto voliko i prve godine. Naravno, malo iskustvo pa pomaže, naravno. Ali bez ljudi koji su isto tako spremni i požrtvovani kao ja, ne, Leuka ne bi mogla ovo, mislim, ne bi ja mogao sam. Jasno. To je, ali je moj cilj, ja neću stati i izgleda sam dobar motivator, pomotivišem i ove moje u Leuki, a i ostatak države. Moram da kažem jednu stvar, jako je važno. Svaki dan se čujem sa davaocima i trombocita i matičnih ćelija i tako to, i to su momenti koji se pamte, jer to su ljudi koji su posebno humani, ja ne znam drugačije kako da kažem, ali je Srbija puna takvih ljudi.
Evo Šabac u kome godinama nije bilo ništa, mi smo počeli da radimo u Šabcu spletom okolnosti jer je žena koja je sa mnom preživjela, koja je zajedno sa mnom bila u mojoj četvrtoj, a u njoj je njenoj prvoj leukemiji, Vesna Tomić, ona je tamo taj neko ko je leuka i ona je svojim radom dovela do ovoga da mi u jednom danu imamo tih 197. Da se razumemo odmah, nije to samo leukim rad. Mi smo tamo tražili za malog Bogdana kom je majka iz tog kraja i onda su naravno ljudi emotivni kad je dete u pitanju, trojpogodišnje dete kome treba transplantacija i naravno emocija je neki pokretač. Nažalost, mi ćemo i dalje morati da koristimo te emotivne pokretače da se ljudi pokrenu, ali kad se jednom pokrenu i kad shvate što su uradili, onda to već ostaje, onda to već ostaje kao neki novi način razmišljanja ili ponovni način razmišljanja koje su naši preci imali. Jednostavno je tako. Ali smo mi kao leuka najvjerovatnije nekih 300-tinjak, ako ne i 400 ljudi u samom Šapcu motivisali da uđu u registar. Ovaj ostatak, negde oko 600-700 ili možda čak blizu 800 ljudi je ukupno ušlo u Šapcu, je zasluga toga što je to iskoristili smo, ako tako mogu da kažem. Nismo iskoristili, samo smo ukazali na potrebu jednog deteta koje čak i ne zna šta znači reč leukemija, ali je ima. Kao što ste rekli, izgovara se tiho. Da, jako tiho. Jako tiho. Jesu li oboleli od leukemije adekvatno lečeni tokom korone? Ne. Korona je ulazila svugde i jako velikih problema pravi svugde, pa to je normalno. Ono što je, ne mogu ja tu mnogo državu da optužujem za onaj prvi deo, za onu prvu godinu ne mogu, ali mi smo sad doživjeli da opet imamo, da nam je jedno odeljenje tamo na klinici bilo ispražnjeno potpuno jer su svi dobili koronu. I onda postoji sad odeljenje za hematologiju u Batajnici i to odeljenje je puno, pa su onda počeli opet da ih bacaju po raznim bolnicama. Ti ljudi nemaju hematologiju. Pa se snalaze. Pa onda zovu hematologe da im kažu kako da leče ljude. Pa onda zovu mene da im kažem kako da nađu trombocite. Parola snađi se. Da. Sistem funkcioniše samo zbog ogromnih napora koji lekari ulažu. Kada bi lekari radili samo ono što imaju po opisu radnog mesta, ovaj sistem bi se raspao. A koga bismo mi posle toga okrivili, ja ne znam, ali obično čujem lekari su krivi. Ne, nisu lekari krivi. Lekari rade onako kako im se naredi. Ali oni nisu bogovi. Oni ne mogu bez određenih materijalnih sredstava da rade. Ne mogu da rade na ledini. I ne možete napraviti hematologa za 3 meseca. Hematolog se pravi 20 i nešto godina. Odeljenje u Batajnici radi tako što su tu lekari iz kliničkog centra. Znači, sad imamo manje lekara u kliničkom centru, u klinici za hematologiju, da bismo imali lekare u Batajnici. Do čega to dovodi? Dovodi od toga da je čovek premore, da je lekar nema kada se odmori, kako će da me leči, ja sad govorim čisto iz mog ugla. Mi dođeš premoren i umoran lekar koji više ne zna gde će, gde bije ono što se kaže, kako će onda razmišljati o tome, a šta to meni stvarno treba? Hematologija je najkompleksnija od svih oblasti kad je lečenje u pitanju. Hematologija i anestezijologija su dve neke specijalnosti koje su među lekarima, opšte poznato, obični ljudi to ne znaju, ali su tu, kompleksnost je enormna.
kako mi očekujemo da umoran čovjek pošalje vasijonski brod na Mars? Što hematolog svakog dana radi? Pa nemoguće je. Pa pre neki dan čuh za jednu od naših lekarki koja je jako, jako dobar i počitovan hematolog, ja to znam jer je u jednom momentu bila moj sobni lekar, koja je otišla. Mi nemamo kim da je zamenimo. Treba 10 do 15 godina da je neko zameni. Gde ćemo ga naći? Ako se nastavi ovako, za 5 godina neće ovi vrhunski doktori koji su sad pred penzijom, će otići u penziju. A od mladih neće ni jedan ostati ovde. E sad pitam ove koji će se razboleti, a ko će da vas leči? Hoćete ja da vas lečim? Ja ne umem. Ja ne lečim ni sebe, ja odem kod lekara pa me on leči. O, ili ćete tražiti nekog mehaničara tamo, ili već ne, električara, građevinca, jer nečim ćete morati da popunite bolnicu. Čime su popunili bolnicu u Novom Sadu? Kojim to lekarima? E sad, ako su ljudi spremni da ne obraćaju pažnju na svoje zdravlje, izvolite, u redu. Boga mi, ja o svom zdravlju vodim računa koliko mogu da bih bio živ. Mislim da mi je to osnovni prioritet u životu. Ako me nije, ne mora se leći. Jasno. Evo ja bih za kraj našeg razgovora dva pitanja. Prvo, vi ste govorili da su vama te neke psihoterapije mnogo pomogle i rekli ste mi pre nego što su se kamere uključile da je jako važno da kažemo da se Leuka bavi i podrškom porodice koja takođe trpi, pa bih voljela da se malo osvrnemo na to, a za kraj imam jedan vaš citat koji mi se mnogo dopao, ali to ćemo postati. Pa, moj osnovni posao bi trebao da bude zbog mog iskustva da razgovaram sa porodicama pacijenata i obolelima. Šta je prva rečenica koju kažete? Moram da vam kažem da nemam prvu rečenicu koju kažem, da, kako si? Da, to je prva rečenica. Svakoga pitam kako je, jer suštinski to je najvažnije. Kada mi on kaže kako je, onda ja na osnovu toga kakav mu je karakter, karakter, ovdje baš govorim o karakteru, onda mu pristupam sa više nekih različitih načina. Jasno. Moram da vam kažem da sam ja prošao provere ozbiljnih psihoonkologa ove zemlje koji su mi potvrdili da ja mogu to da radim iz ove moje pozicije, a to je pozicija preživelog, izlečenog pacijenta od leukemije. 7 godina mora da prođe da bi se rekao da je pacijent izlečen. E, ja sam takav. Ako sam znao sebe da izlečim, onda ću sigurno dati neku dobru sugestiju, samo sugestiju, ne savjet, sugestiju, kojim putem da se ide. Tako da, da, prvo rečenica je kako si, a onda posle toga da vidimo kako ćemo da ga ubedimo da je najvažnije upravo ta neprestajanje da se bori, kako god da kažemo, i da je pozitivan stav, vera u to da će preživeti najvažnija. Ono što ja kažem... Onda brišete reč predaja iz rečnika. Da, da. I njima, jel? Pokušavam, nikome to ne govorim. Ja svima kažem da sam je ja izbrisao. Dobro, ostavljate izbor. I svakome dajem izbor. Vidite jednu stvar, da se razumijemo. Ja znam da sam 4 puta pokušao da izvršim samoubistvo leukemiju. Za sebe znam. Sa nekim pacijentima sa kojima sam razgovarao, oni to isto misle za sebe. Ali ja ne mogu sad da generalizujem da su svi takvi. Svakome ću ostaviti da sam proceni, ali ako ne dozvoljavam sebi da uzimam njihov život u svoje ruke, oni imaju pravo da odaberu. Ono što im ja jasno kažem, i to je tako, bori se ili ćeš umreti. On ako odluči da se ne bori, on će umreti. Ali on ima pravo na to. Svaki čovjek ima pravo da odluči kad će prekinuti svoj život. Ja mislim da je to neprikosnoveno pravo. I ja puštam te ljude da oni odluče sami po sebi. Isto tako im kažem. Šta je jako važno?
Oni moraju da se leče. Ja neću u njihov krevet da legnem, da se ja lečim umjesto njih. Oni treba da se leče za sebe, ako misle da je to potrebno. I još, a to ovo je sad ne samo za nas obolele od leukemije, nego za sve nas. Mm-hmm. Evo, pitaću ja vas nešto. Koja je prva rečenica koju svi mi kažemo kad odemo kod lekara? Prva rečenica? Mm-hmm. Pa ne znam. Doktore, pomozite mi, izlečite me. Mm-hmm. Moja rečenica glasi drugačije. Doktore, pomozite mi da pronađem način kako da se izlečim. Nije doktor Bog i on će da mi da 3 tablete i ja ću biti izlečen. Ne. Njegovo je da mi kaže šta i kako je pokvareno u mom organizmu, gde je nastao kvar, šta i kako on može lekovima i koliko da uradi, ali suštinski njegovo je da mi pomogne da razumem da sam bolestan. Kad razumem da sam bolestan i kad ne očekujem da će on da me izleči, jer on ima božanske prerogative, a nema ih, kad shvatim da ja treba da se potrudim, pogotovo ovo je recimo jako važno za srčane bolesnike, bolesnike obolele od dijabetisa, od tih ljudi koji realno svojim ponašanjem mogu drastično da izmene kvalitet svog života. Za njih ovo je jako važno da čuju da su oni to mogu. Lekar ne može, lekar će mu da prepisati lekove i dati mu savete šta da radi. A mi kad odemo u kući, sami određujemo da li ćemo uhvatiti daljinac i menjati kanale ili ćemo prošetati. Tako je. Za srčane bolesnike i dijabetis, šetnja. Pa mi vi posle kažete niste dobro, nećete moći. Ali je suštinski i za sve ostale bolesti taj odnos da shvatimo da smo mi ti koji sebe i razbolimo i da mi imamo tu moć i da se uzdravimo. Kad vi to kažete, meni ostaje samo da vam verujem. Ništa drugo ne mogu da kažem. Citat za kraj. Ne vidim bol i patnju na isti način kao ranije. Vi ste to rekli. Pa ne znam kada, ali da, ja ne vidim. Ja sam pronašla. Pa ne vidim, pa što... Bol i patnja su... to su promenljive kategorije. Ja sam... Ja sam inače padao u nesvest kad mi vade krv. Da. I ja odem lepo da mi vade ono za neke... Analize. Analize ono za radnu knjižicu. Dobro. I pred vojsku i tako to. I onda ja kažem sestri, ja ću da vam padnem u nesvest. Sestra se nasmeje, ha, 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 lepa šala. I ona kako krene iglom pre nego što me ubode, ja pap u nesvest. Oni tu naravno voda, dignu me i posle toga ja... pružim ruku i izvode mi krv bez problema. Ali prvo padem u nesvest. Sad, ma iz oka mogu da me i vade. Sada, pošto su moje vene jako propale, pa onda ja tešim te jadne ljude koji mi vade, jer oni stvarno jesu na velikim mukama, ja njih tešim dok oni mene bodu, a ovako im znoj lijen iz lice jer ne mogu da me ubodu. I njima je, stvarno im je teško. A ja to više ne sagledavam kao ništa, to je ono, trepnem ili da me ubodu, u čemu je razlika. A bol, da, definitivno sad mogu da podnesem količine boli za koje sam ranije mislio da ću da umrem, ali imate jedan, svi mi krećemo od nekog ono kao najvećeg bola koji smo imali u životu i kao to je sad najveći, dok ne dođe veći. Onda ovaj koji je bio dole, on je već postoje zanemarili. I tako to ide. Ja sam imao... A vi ste na jednoj zavidnoj lestvici. Pa imao sam nekoliko puta za mene zavidno, vidite. Dobro, znači, apsolutno. Ja govorim, recimo, ne znam da li sam ja baš u tom nivou kao porođaj ili tako to, ali ima tih, to su retki slučajevi kada srčani udar boli, reći ću vam da sam primio 23,5 mg morfijuma. I da sam i dalje nisam vrištao, nego sam urlao na doktora da reši nešto, jer ne mogu više da izdržim. A doktor je jedan pokušao da mi uđe u srce, radio mi je korona, to je stavio mi je stent u tom momentu. Em se znoji zbog toga što treba to da uradi, a em ja urlam jer boli. I stvarno je bolelo. A imam
neke posljedice hemioterapije, pa onda mene znaju noge da bole poprilično jako i onda je, nažalost, jedino rešenje morfiju. I ja imam kući morfiju, dobio sam ga na recept, imam pravo na njega, pošteno, legalno, ali ga imam uvijek kući kao rezervu, jer ja nikad ne znam koju noć će to tako zaboleti da moram da ga... I sada? Da. Imam, pa... Ali šta je to u odnosu na to što sam živ? Da li to može se meri? Sitnica, ja? Baš tako. Mnogo mi je drago da sam vas upoznala. I meni. I meni, ne mene, nego vas. I vama je drago što sam vas ja upoznala. Malo šale, naravno, nije na odmet. Ovo je jedna ozbiljna priča i verujem da svako ko je pogledao ovaj intervju da će nešto promeniti u svom životu. Nadam se. Bar jednu stvar, da. Nadam se da sam im dao drugačiji ugao gledanja, a koji će oni uzeti u obzir, to je na svakome. Moje nije nikome da pomogne, moje je da kažem što sam ja proživeo. Ako im moje iskustvo može pomoći na bilo koji način, fenomenalno, ako ne. Vama mnogo hvala na izdvojenom vremenu, ja vam želim dobro zdravlje. Ja vama. I vama i vašoj porodici. Hvala. I eto, do nekog narednog susreta, puno uspeha u daljem radu sa vama. Hoćemo, da. To ste poprilično sigurni. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, tri reči za kraj našeg razgovora. Trombociti, trombociti, trombociti. Dajte ih. Doviđenje, prijatno.